Rođo? Oj. Alo? Evo ga, evo ga! Jebem. Beži bro pičku materi. Dođi ovu, jebiti ovu, dođi ovu! Ništa, moramo nastavimo dalje, jebiti, bez njega. Prijatelj. Pa mene, mamu mu jebenu špičku. Jebi. Sad smo ga dajebali. Rafi. Sve ti je, znači ja si usro. Ovamo. To. Rođo! Ovoda, brzo! Stani! Ne! Koliko ih je? Jebote. Idu u pičku materi. Pokupi sve i izlazimo ovdje. Neće da ja ga gledam, neće se mrdam. Požuri devojčica mi juri, brake mi juri. Pokupi sve, neće ti ništa, brati. Ma pokušavam nešto, neće da kupi. Pokloni za tebe. Nemam, ruke mi pune. Ajde izbaci da se vrati po poklon. Požuri samo molim. Brake, biži! Izlazi ti i gledam ja. Ja se nadam da će on da se vrati. Znači to? Kako da je vidiš, brate? Pa vidim bre, nego... Rođo! Kako da nas zovem ti? Ništa, izlazi, ajde. Sad. Brzo. Imam ja opet, ne boj se. A daj da ubijem tog majmuna. Znači, ubijem ja. Ajde, idemo, ajde. Mene zanima gdje je ponovno. Ovamo. Eno ga. Vidio sam. Čekaj, ne mrdaj se sad, ne mrdaj se. Ajde, ubij ga! Beži, ne mrdaj se! Vrati se sad. Kad mu se prikaže oko, onda mora ga ubiti. Taču s ovom kutijom. Ništa, mene juri. Kako ja dobijem ovog? A ne, ubij ga samo u oko god. Nisam znao da on stvarno može da puca, bre. A šta se mislite za dao? Pa ne znam, brate, kao pucave, pa mora biti. Jebe. Mamu, ti jebeni pič, šutnuo ga je! Mamu, znači gledam ovog majmuna i ovaj dođe ubije me, mamu, jebeni. Kažem daj mi lopatu, jer je bote život. A te sam da probam, bre. Stoji na vratima pola sata, ubija ga za džabe. Znači više ne pušta lopatu kad je uzem, moja je. Pa brate, te sam probam je. O mamu ti jebem. Treba da idem, bre. Šta čuje to, bre? Jebote. Kako me je uhvatio. Znači ja...
A ovo ovamo je metalno nešto, pazi. Ide lijevo, ide lijevo, ide lijevo. Ne tamo, žari, ne tamo, ne tamo, žari, ne tamo. Jer idem do kura. Šta je bre metalno ovdje? Čekaj da odvojim nešto. Lopata isto ovdje je benda sustav. Žare je mrtvo, ono. Znam bre. Beži, beži. Žare te žare. Donesi ovamo iteme koji nisu. Ova zračka je metalna. A otko znam koji su? Mislim da je ova zračka. Beži, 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 beži. Zračka je metalna. Dobro. Šta je drugo? Zračka lampa je metalna. Ništa, to je to ja mislim. Sve ovo ostalo nije. Ajde. Sve što nema.